Korak po korak, skok po skok. Više od 20 godina Ivana Španović danas Vuleta gradi svetsku karijeru. Od stadiona u Zrenjaninu do ovog stadiona, stadiona Karađorđe u Novom Sadu, preko svetskih atletskih dvorana do zlatnog skoka u Beogradskoj areni i titule dvoranske svetske šampionke. Poštovani gledalci, počinje novo izdanje Sportske Vojvodine u kojem govorimo o atletici. Evo šta vas sve očekuje u narednih pola sata. Za sve ljubitelje atletike u Srbiji ova priča deluje kao neka bajka. Beogradska arena tokom 3 dana bila je najznačajnija svetska pozornica atletike. A osim svetskih rekordera, u glavnoj ulozi bila je i naša Ivana Vuleta, nova svetska prvakinja u skoku u dalj. Vuleta doing well there to hold her head out of the sand. 7 meters and 6 centimeters. Listen to that roar. Blistava karijera upotpunjena je još jednim zlatom, ovog puta sa planetarnog dvoranskog šampionata, uz nagoveštaj da se njenim uspesima ipak ne nazire kraj. Ja sam samo, htela da napravim taj jedan siguran skok preko 7 metara koji sam znala da će biti dovoljan za borbu za zlatnu medalju. Do kraja nisam izvela te neke tehničke stvari koje u ovom trenutku stvarno i apsolutno nisu bitne. Između sebe mi znamo šta sam ja realno mogla, ali ono što je očigledno i što je najbitnije jeste da sam uspela da odbranim titul i da sam osvojila najsjajnije odličje u Srbiji. Mislim, ne znam šta bih više mogla da poželim. Atmosfera je stvarno, ja ne znam kogod je da je bio ovde, da je video, da ovo je stvarno veličanstveno i mi jesmo stvarno srčan narod i volimo sport i ja sam stvarno presrećna prvo ne samo podrške prema meni, nego i svim sportistima koja je bila potrebna i vidim da se svi smeju, okušuju i da su oko glave i da su stvarno srećni. Crowd just getting a little bit excited there, and what a start. Ovo je bilo nešto što sam ostala dužna sebi da uradim u Beogradu pred domaćim publikom. To je nešto što jednostavno pamtit ću celog života i sigurno da ću vratno, mislim da će mi ostati u najlepšem sećanju. Iako je reč o individualnom sportu, iza svakog uspešnog pojedinca stoji tim bez kojeg svetski dometi nisu mogući. U Ivaninom slučaju to je oproban recept i saradnja duža od 1 decenije, o čijem uspehu najbolje govore rezultati. Imam tim uz sebe koji je samo od početka, više od 10 godina, oni su deo mene i svi funkcionišemo kao jedno i jednostavno oni su moj recept za uspeh. Nekako svako zna svoj deo posla, svi želimo jedno isto i nekako ta energija međusobno uvijek se dopunjuje i nekako kogod da je možda u padu, ja sam samo neko ko to iznese. O velikom uspehu Ivane Vulete i titule svetske dvoranske prvakinje razgovaramo sa njenim trenerom Goranom Obradovićem. Gorane, hvala na izdvojenom vremenu i pre svega zaista velike čestitke na ovom zaista sjajnom uspehu. Hvala i hvala što ste došli u naš prelepi klub. Gorane, kako klasifikujete ovu zlatnu svetsku medalju u odnosu na brojne do sada osvojene medalje i uspehe i kako po tom vrednosnom rangu, tako i po tom možda nekom emotivnom rangu? Šta vam znači ovaj uspeh? Pa ako ćemo po klasifikaciji, ovo je najjače. Titula svetske prvakinje. Druga u nizu. Prva, u stvari najemotivnija je bila 2013. godine i prva medalja koju je Ivana donela Srbiji sa svetskih prvenstva. Bila je toliko jaka da danima nismo spavali i mesec dana mi je trebalo da se priviknem da se to stvarno desilo. Svako jutro sam se budio rano, gledao na
mobilni telefon. Da li je to moguće? Da li je to istina, naravno. A ovo je sada nekako normalno i očekivano. Da li ste verovali da to kroz 10 godina može zaista da bude tako? Pa dobro, tada 2013. godine niko nije mogao da poveruje da će Ivana da osvoji 12 medalja. Da samo kažem kakav je to podatak, jedina u Evropi koja je osvojila više medalja od nje je Heike Drexler, čuvena skakačica u dalj, a odmah iza nje je sada Ivana Španović sa 12 medalja. Imali ste uspeh praktično kada god niste imali neki peh. Na koji način ste se pripremali taktički za ovaj nastup u Beogradu na ovom svetskom dvoranskom prvenstvu? Kako su tekle serije? Pa prvo ćemo da krenemo od psihološke pripreme, jer unapred dobijene bitke se najteže dobijaju. Kao što ste vi želeli i verovali da Ivana može da osvoji zlatnu medalju na svetskom prvenstvu, tako smo isto i mi verovali u to. Ona je još 2017. godine pokazala na Evropskom prvenstvu da sa time može da se bori i proizvela jedan fantastičan skok. Publika je izgurala do 7.24, to je treći rezultat svih vremena u svetu. Možda je sada bila slično spremna za ovo takmičenje fizički, ali je distanca od 5 godina i svetsko prvenstvo je u pitanju i želeli smo da na samom takmičenju u prvom pokušaju ona ima ispravan skok i da dođe do rezultata između 6.97, što će svrstati u poziciju da ima svih 6 skokova na samom takmičenju, a samim tim će i pokazati protivnicama koliko zapravo vredi. Mi smo i jesmo to dogovorili i mi jesmo pomerili zalet duži nego što jeste inače na treninzima, međutim nošena publikom napravile par tehničkih grešaka u tom drugom delu zaleta, nešto su duži koraci bili i došlo je do prestupa. Da, to su te greške koje gledaoci, koje publika na tribinama nikada po pravilu ne može da vidi, ali vidimo da uvek imate neku vrstu sugestije, kritike, čak i kada su skokovi preko 7 metara. Pa uvek težimo savršenstvu i uvek težimo da ono uradi ono najbolje što može da uradi. Nakon te prve serije došli smo u situaciju da moramo da proizvedemo u drugoj seriji, u stvari da Ivana proizvede u drugoj seriji jedan kvalitetan skok. I tada smo ušli u malo drugi ritam takmičenja. Više nismo razmišljali o dužini skokova, već smo razmišljali kako da obezbedi zlatnu medalju. U drugoj seriji je skočila 6.89, izbila je na prvo mesto, izborila je mogućnost da skače svih 6 serija i onda je došla ta famozna 4. serija gde je odradila, korektno stvarno je odradila tehničke elemente zaleta i skoka i skočila je svetski najbolji rezultat ove godine 7.06, što se kasnije ispostavilo dovoljno za zlatnu medalju. Da, to onako čudno malo zvuči da kažete odradila je korektan skok koji je bio dovoljan za svetsko zlato. Koliko je po vama i po treninzima, po vašim nekim merenjima, očekivanjima, ona zapravo imala čak i iznad toga u svojim, kako se kaže, nogama? Pa, realno je bilo očekivati skok između 7.15 i 7.20. Možda da je neka od konkurentkinja skočila nakon tih 7.06, duži skok, možda bi Ivana bila, eto da tako kažem, primorana da odgovori boljim skokom. Ona bi sigurno to uradila, ali na sreću našu ili na žalost njihovu, konkurencija nije bila spremna da odgovori na 7.06. Ostali su na onim rezultatima od ranije i Ivana je pobedila na kraju sa distancom od 21 cm u odnosu na drugu. Jeste, zaista ubedljivo, zaista ozbiljan uspeh. Na koji način se pripremate za dvoranska prvenstva? Da li ima razlike u odnosu na prvenstva na otvorenom? Šta je tu zapravo drugačije što jedan prosječan ljubitelj atletike možda ne zna? Razlika između dvorane i otvorenog je u toliko što dvoranska takmičenja traju samo mesec i po dana. Toliko ima prostora i tu se tempira forma, samo se pravi jedan pik. Da li evropsko ili svetsko prvenstvo u dvorani. Na otvorenom je potpuno druga situacija, tamo sezona traje daleko duže i daleko više i do tih takmičenja prolazi kroz niz pripremnih mitinga, uglavnom su to dijamantske lige, gde pokazuje nivo forme i pokazujemo na koji način mi podižemo tu formu. Tako je bilo i prošle godine prvo olimpijskih igara, ona je počela sa 6.60, završila je poslednju dijamantsku ligu sa 6.88, da bi na olimpijskim igrama imala taj skok od preko 7 metara. Nekako Ivana više voli dvoranu zato što je nekako je ušuškano sve. Kao pozornica, kao u pozorištu. Bravo, dobro ste to rekli. Kao pozornice, publika je daleko bliža i baš zbog toga što je
zatvoren prostor, atmosfera je daleko jača, zvuci su daleko bolji i ona se komotnije osjeća na dvoranskim takmičenjima. Definitivno to i rezultati pokazuju, ovaj 7.24 pre nekoliko godina i ovaj sad. A koliko se promenio njen način pripreme za takmičenja danas u odnosu na neke prethodne godine, ona je sad već u zrelim godinama, na koji način se to menja i spominjali ste već taj pik sportiste koji može da traje u svakoj disciplini određen broj godina? Ima razlike, svakako ima razlike. Sada treniramo mnogo pametnije, obazrivije i manje. Iz prostog razloga jer je starija. Ako ćemo se vratiti u 2013. godinu, kada je sve ovo počelo, ona je trenirala možda 30 do 40% više nego sada. Sad, svi ti treninzi, sva takmičenja su se akumulirala, tako, i sada nije više potrebno toliko treninga da bi ona ušla u vrhunsku formu. Dakle, vi zapravo sada produžavate karijeru na taj način što drugačije trenirate. Tačno. Nije to redak slučaj da sve duže i duže traju karijere sportista. Evo imamo primere svetskih vrhunskih poput Ivane, Cristiano Ronaldo, LeBron James. Naravno, Novak Đoković, kome se nekako ne nazire kraj. Iako je to i stariji od Ivane, ako se ne varam, 3 godine. Na koji način mislite da Ivana može da dostigne taj nivo i narednih godina? Pa ništa, mi imamo ogromno iskustvo svih ovih godina. Ivana je pokazala da stvarno nema nikakvih problema da na velikim takmičenjima proizvede skok oko 7 metara. Taj skok je uvek dovoljan za osvajanje neke od medalja. S obzirom da imamo toliko iskustvo, naravno ja sam sad mnogo mudriji nego što sam bio pre 10 ili 15 godina, u toj periodizaciji sklapamo cikluse baš onako kako njoj odgovara. Znamo se u dušu jednostavno. Spanović, Ivana Spanović, after leading with a 6.93, setting records in Beijing, new national records. She responded in the final round with a stunning 7 meter. Ona je i htela posle Tokija i izjavila da ako u Tokiju uzme zlatnu medalju, da će u Beogradu biti poslednje njeno takmičenje. A gde ćete se lepše oprostiti nego na svom terenu? Pa naravno, a možete reći nešto upravo apropo te teme, nešto više o njenom mentalnom sklopu i toj nekoj vašoj sinergiji nakon, kako je ona rekla, neuspeha na olimpijskim igrama, ako to možemo reći da je neuspeh, 4. mesto, mnogim ljudima pada motivacija. Evo sad imamo slučaj da je ona produžila svoju karijeru, da je odlučila da nastavi još motivisanija. Na koji način, odakle ta snaga i želja? Ja ću se vratiti u 2017. godinu kad je zbog famoznog broja ostala bez zlatne medalje. Isto je upala u jednu psihičku krizu. Ali vrlo brzo su nas očekivale dijamantske lige i finale same te lige. Rezultati na takmičenjima leče rane. Ona je 2017. godine osvojila tu dijamantsku ligu i jednostavno nakon toga sve je bilo mnogo lakše i brzo se zaboravlja neuspeh. Znači, novim uspehom mnogo brzo zaboravljamo neuspeh. Gotovo je rezultat sada iz Beograda 7.06, da tako kažemo, došao kao melem na ranu i sada daleko gledamo i mnogo nam je svetlija budućnost što se tiče budućih takmičenja. Very, very tight in the end, but 7 meters and 2. Na treninzima pokušavamo da dođemo do određenih rezultata preko određenih vežbi. Te vežbe pokušavamo da usavršimo kako bi te tehničke elemente na samom takmičenju izvršili. Ono što sam pričao, izvodila korektno, dobro ili savršeno, je li tako? Nakon svih ovih godina ona jako dobro poznaje svoje telo i meni ne treba puno sada reči da bi objasnio koja je greška u pitanju ili na koji način da popravi određeni element. Pa tako i na samom takmičenju kada se desi, kao ovo što se desilo, konkretno ću sada reći u toj prvoj seriji, baš zbog prevelike želje i energije i podrške publike, ona je u tom drugom delu zaleta umesto bržim i kraćim koracima išla dužim i sporijim.
zbog toga je i prestupila. Kada je prišla prema tribinama ka meni, dobile isključivo instrukciju i kritiku, jer to se dešava i na treninzima. I ja sam samo usporedio to sa nekim od treninga i rekao, ovo više ne smije da ti se desi. Moraš u drugoj seriji uraditi to što smo radili na treningu na taj način. Bez obzira koliko god da te publika digne, ti moraš ostati mirna i odraditi tehničke elemente kako treba, da bi kasnije u nekim drugim serijama stigle do rezultata koji je na kraju postigli. To je ono što ste govorili, mir i stabilnost tokom 2 sata takmičenja, to je zapravo nekako ključno. Kada ste pre tih nekih 27 godina postajali trener, da li ste mogli uopšte sanjati o tome da će Beograd imati jedno ovakvo dvoransko svetsko takmičenje gde ćemo vidjeti nove svetske rekorde, gde će organizacija biti takva, gde će Srbija imati neverovatne rezultate? Ne, apsolutno. Znači, ja jesam sanjao o vrhunskim sportskim rezultatima mojih budućih sportista, ali o tome da će Srbija organizovati 2 ovako prestižna takmičenja apsolutno nije bilo moguće. Iz prostog razloga zato što nismo imali uslove, dvorana nije postojala, u Novom Sadu tartan staza nije postojala sve do 2004. godine. Tako da su to su bile stvari koje su samo mogle da se maštaju i eventualno da se pričaju kao bajke. It will be the perfect finish for the rock star. And he's done it! He's done it! I cannot believe it! Ovo što se desilo u Beogradu smatram kao jednim od najlepših trenutaka srpske atletike. Kao što je Ivana zaslužila da osvoji zlatnu medalju na ovom svetskom prvenstvu, smatram da je i Beograd i Srbija su zaslužili jednu zlatnu medalju od Svetske atletske federacije, a danas je stigla i potvrda. Svetska atletska federacija rangira sva dvoranska svetska prvenstva. Ovo je bilo najjače dvoransko svetsko prvenstvo u istoriji svih takmičenja do sada. Zaista jedno ogromno priznanje i za vas koji se bavite atletikom i za Atletski savez za kompletnu organizaciju. Pretpostavljam da ovakva takmičenja i generalno sjajni nastupi naših atletičara doprinose tome i popularizaciji među decom, da ih ima sve više i više na treninzima. Kakva je situacija kod vas u Atletskom klubu Vojvodina koji je već godinama sigurno najbolji u Srbiji? Da, naši resursi su sada mali za sve one koji žele da dođu da se bave atletikom. Možda imamo jedan mali problem koji je proizvela Ivana Vuleta Španović. Mi trenutno imamo od ukupnog broja dece 3/4 su nam devojčice. Ivana je stvorila jednu ogromnu popularnost u srpskom sportu. Deca dolaze u velikom broju. Mi imamo skoro 500 polaznika atletske škole ovde u Novom Sadu. Voleli bismo da imamo brojčano isto dečaka i devojčica, ali trenutno je ovakva situacija. Nikad nije brojnije. Međutim, ono što je jako važno da se napomene, da je grad Novi Sad prepoznao ovu situaciju, da je gradonačelnik prepoznao situaciju i da su se potrudili da nam obezbede budućnost. Ove godine počinje izgradnja jednog od najvećih atletskih centara u Evropi, slobodno mogu da kažem, jer ćemo na novom mestu, na Jugovićevu, imati i atletski stadion, i atletsku dvoranu, i mesto za bacanje koplja, kugle i diska, sve na jednom mestu gde će buduće generacije moći da se bave ne samo atletikom, treba reći da je atletika bazični sport. Te školice atletike treba da prođu svi. Da nauče bazične pokrete, da nauče hodaju, da nauče trče, da nauče da bacaju, da nauče da skaču. Onda imaju više uspeha u drugim sportima. Bravo, baš sam to teo da kažem. Onda kada odete na fudbal, košarku, odbojku, rukomet, sportove koji su popularni ovde u Srbiji, daleko će lakše toj deci biti da savladavaju te nove elemente košarkaške ili fudbalske ili bilo kog drugog sporta. I bit će mnogo uspešniji. Svakako ste taj efekat proizveli da se sve to omogući, ti uslovi i vi, Ivana, vašim rezultatima. Kada je reč o toj nekoj bliskoj budućnosti, gde vidite srpsku atletiku u narednim godinama, imamo li takmičara koji sem Ivane mogu do svetskih dometa
slušamo evo i gledamo rezultate, konkretno Adriane Vilagoš. Da li možemo reći da je ona posle Ivane najveći talenat kod nas? Pa ona je sada ispred Ivane, moram slobodno da kažem, jer ona je u svim svojim uzrasnim kategorijama oborila svetske rekorde. I to ne za malu razdaljinu, ovaj poslednji svetski rekord za mlađi juniorke oborila je gotovo za 6 metara. To govori kakav potencijal i kakav talenat imamo. Ali nije samo ona tu. Tu je i Milica Gardašević koja je iz našeg atletskog kluba. Da, devetoplasirana je bila. Koja je devetoplasirana na svetskom prvenstvu. Tu je mlađana ćerka od Dragutina Topića koja je takođe bila deveta sa nepunih 17 godina. Imamo ogroman potencijal trenutno. Ponovo se rađa jedna fantastična generacija kao što je bila generacija Ivane Španović, kao što je bio tu bio Mihajl Dudaš, Emir Bekrić, Asmir Kolašinac. To su sve sportisti, atletičari koji su uzimali medalje. Oni su od 2012. godine do danas uzeli 21 medalju na svim evropskim, svetskim prvenstvima i olimpijskim igrama. To je za Riplija, odmah da vam kažem. U odnosu na srpski sport, ovo je za Riplija. Za tako kratak vremenski period uzeti toliko medalja, gotovo su uzeli medalje koliko je u istoriji uzeto medalje do sada. To je neverovatno. Pogotovo kada uzmemo u obzir masovnost atletike u svetu, konkurencija ogromna. Jedan zaista pravi globalni sport gde je zaista teško doći do jedne uopšte medalje na bilo kom takmičenju, kamoli na olimpijskim igrama. Evo i za sam kraj, kada već spominjemo olimpijske igre, skraćen je ciklus, spomenuli ste Pariz i vaše planove sa Ivanom. 3 godine do Pariza. Kakva su vaše očekivanja od početka ove sezone? Odlično je krenula ova sezona, imate evropsko i svetsko prvenstvo i šta očekujete do Pariza? Pa prvo da kažem da, ove godine će biti baš zbog toga što su zbog COVID mera neka prvenstva bila otkazana. Ove godine imamo na otvorenom borilištu znači i evropsko i svetsko prvenstvo. Ne znači da će Ivana nastupati na oba. Ono malo pre što sam pričao da moramo pametno koristiti sve resurse i da moramo pametno birati koja ćemo takmičenja izabrati. Još nismo to odlučili, ali do 2013. godine poenta je sačuvati Ivanu Vuletu da bude zdrava. Jer Ivana, kada je zdrava i kada je u dobrom treningu, uvek može da skoči preko 7 metara. Ako to uspemo, onda stvarno možemo očekivati Ivaninu borbu za zlatnu medalju u Tokiju 2024. godine u Parizu. Uostalom, taj skok preko 7 metara u finalu bio je doneo i u Tokiju zlatnu medalju. Želim vam mnogo uspeha i zahvaljujemo se na gostovanju emisiji Sportska Vojvodina. Hvala i vama što ste bili. Poštovani gledalci, stigli smo polako i do kraja Sportske Vojvodine koju smo posvetili našoj svetskoj dvoranskoj prvakinji. Za kraj emisije imat ćete priliku da pogledate ekskluzivne snimke iz arhive RTV-a kada je Ivana upravo na ovom stadionu, sada već davne 2007. godine, kada je naš kolega Lazo Bakmaz pratio, krčila svoj put ka svetskom vrhu. Toliko za ovu emisiju, vidimo se ponovo sledećeg petka od 16:30. Doviđenja i prijatno!